Mačak Felix. Dobro jutro. Dobro jutro. Šta ti, Anabel? Nije ti dobro? Nisi srećna? Znam šta ti je. Usamljena si? Naći ću ti drugara za igru. Nije važno, ipak ću ja tebi naći društvo. Jel prošla ovuda zlatna ribica? Nisam video. Ali sam video da je prošla ovuda i ovuda. Ha. Jeste li vidjeli zlatnu ribicu? Policija! Policija! Policija, pozi sinkolima! Pozi sinkolima! Hteo si da ga otmeš, skuvaš i pojedeš? Nisam! Tišina, tišina!
Kako bi tebi prijalo da te strpaju u vreo tiganj i peku dok ne porumeniš sa obe strane? Kako bi tebi bilo da si nečija večera? I da ja tebe pojedem za večeru. Ali ja ne jedem ribu. Pa šta si onda hteo? Da mu pružim udoban dom s mojom ljubimicom zlatnom ribicom. Imam dom. Dobra ideja. Pođi sa mnom. Tako, budite blagosloveni. Doviđenja. Doviđenja. Jesi li sad srećna, Anabela? I te kako?